grad je preko puta reke. U stvari, to je zaliv koji ulazi u kopno. Pa izgleda kao da se reka utiče u zaliv. Mada se u daljini uočava neka rečica ili potok. Ali to je zaista nebitno šta je od ovoga dvoje tačno. Gradić je sređen, po mom ukusu. Ima parking za kamper vozila i one sa prikolicom. Neveliki parking, ali dovoljan za proputovanje. Sa utičnicama za struju i slavinom za vodu. Umereno, čisto, uljudno. Za pešake ima posebna traka, kao i za bicikliste. Ako hoćete da šetate kanalom, samo izvolite. Poseban put vas pušta sa mosta na šetalište pored kanala. Sve je logično i jasno. Ništa vas ne zbunjuje ili iznenađuje. Dovoljno da se posvetite sebi ili društvu do sebe. U centru grada na bini je muzika, harmonikaš, gitarista, klavijature, saksofon i klavinet. Pevaju francuski pop i obrade na popularan način, na folklornu i gradsku muziku. Turisti i domaći okupljeni. Svi pevaju. Većina je došla sa decom odraslom. Računam to do 18. godine. I šta je sa ovim ljudima? Izlaze skupa porodično, otac i majka sa odraslom decom, pa to su već ljudi u ozbiljnim pubertetskim godinama. Ovako smo se i mi šetali na Jadranu sa roditeljima. I tek ako na drugoj godini fakulteta odluče da te puste sa društvom na letovanje, ali obavezno sa babom da nam utrape da spreme obroke. Dobro. Karikiram pomalo, ali ovde u Saint-Michel-de-Louis se ništa nije promenilo. Žive kao i mi nekada. Samoupravljanje na francuski način. Oseća se ta bezbrižnost jugoslovenskih 80-ih. Od peščane obale gradić je uovičen visokim zidom, pardon, lukobranom. Kao da ste u tvrđavi. Mora da se popnete strmim, uskim stepenicama da bi stigli na vrh lukobrana. A onda isto takvim malim, strmim stepenicama na pešačku plažu. Ko zna kolike su plime i talasi tokom zime i oluje. Ulice su popločene uglačanim kamenom, raznih boja. Svaka kuća je drugačija, a opet sve su u istom stilu. Uvek ima neki detalj da se razlikuje od druge. U Beču se trude da sve iste izgledaju. Nema razlikovanja. Mora da se poštuju propisi. Sedim na klupi u luci, ribarski brodići koji zaista love ribu. Gledam ih, odlično su urađeni. Mali, ali široki sa velikim, visokim trupom. Na Savi imam čamac, pa uživam gledajući ove morske brodiće. Posmatram kako ribari vezuju konopac, kako pristaju i zabacuju na stup da pristanu. To se ne može tako često videti u Beogradu. Kupim fazone. Ne želim da odem odavde. Žena traži da se šetamo, pa postajem predmet neprimerenih šala moje porodice. Da li oni znaju šta je ljubav prema čamcu i vodi? Ne. Da li ne skidaju osmeh s lica kada ga pokrenem i polako izlazim iz marine? Ne. Onda nemamo šta više da pričamo. Ja sam Aleksandar Ninković, sveštenik Beogradske nadbiskupije. Kada se govori o tome ko je čovek, ko je osoba i šta je onaj čovek o kome se priča, uvek je problem ljudima
da kažu, zato što retko razmišljamo o tome ko smo i šta smo i ko smo zaista, pa se onak predstavljamo sa zanimanjem. Obično ko si, profesor, student, tako dalje, tako dalje. A to je uglavnom velika greška. Ja za sebe imam da kažem da sam živao barem tri života, tako, ako isključimo onaj školski osnovna srednja škola. Bio sam komunista u prvo vreme, znači kao i svi moje generacije, kao većina moje generacije, znači odgledani smo u tom duhu. Premda i to vreme, ja nisam baš nešto mnogo verovao u ostvarivost komunističkih ideala, iako sam bio komunista, zato što mi je to paralo oči. Komunizam je dosta pokupio od hrišćanstva, čak i strukturu, počeši od vrhovnih bogova ili vrhovnih sveštenika pa nadalje. Međutim, to isticanje jednakosti i ravnopravnosti među svim ljudima, meni uvijek bilo sumljivo kako se to može ostvariti ako su ljudi samoživi. Kao, kažem tako, fanatičan komunista koji sam bio u svoje vreme, jednostavno želeo sam da nastavim tom linijom, pa sam upisao Vojnu akademiju. Međutim, pošto sam ja malo ovako vojnički stvarno nastrojen, to je možda i razlog zašto sam otišao i sveštenike na kraju, kažu da je posle Prvog svetskog rata dosta oficira Jugoslovenske armije, odnosno Srpske armije, da su otišli u monahe. Čak neki čuveni monasi su bili baš oficiri bivši. Kakve veze, znači, ima crkva i vojska, da li ima sličnosti? Pa ima sličnosti. Oni koji su krenuli za Hristom, oni su stvarno ratnici. Ali ne ratuju sa drugim ljudima, nego ratuju sa sobom. I ta nekako borba s polja je uvek lakša. Lakše se, čak i ako hoćete baca lavovima, ti možeš da se boriš protiv spoljnog neprijatelja, imaš nekoga pred kim možeš da se pokažeš hrabar i sve to. Međutim, kad je Konstantin oslobodio hrišćane, kad je prestala opasnost napada s polja, došao je jedan mnogo gori neprijatelj. Došao sam ja, došla je moja savest, koja sad možda radi protiv mene ili koja radi protiv mene generalno. A pošto ja volim sebe najviše na svetu, što bi rekli, onak je to neprijatelj protiv koga i ne mogu da se borim žestoko. Ali tako, pošto sebe čuvamo uglavnom. I zato tu dolazi ta dimenzija ratništva, znači boriti se protiv najgoreg i najtežeg neprijatelja, protiv samoga sebe. Ta samožnost koja se nalazi u ljudskom rodu uopšte, ne bih rekao da je danas različita nego što je ikad bila, nego uvek nalazi neke svoje načine ispoljavanja. U srednjem veku je drugčije ispoljavano, praistorija drugčije ispoljavano, uvek se ispoljava na načine kako je to kultura dozvoljava, ali ne verujem ni da je veća ni da je manja. Danas možda se nama čini da je možda najveća i najviše izražena, zato što su mediji toliko jaki i toliko sve prisutni, pokušavaju da nas uvede da smo jedinstveni, da smo ne samo posebni, ne samo originalni, nego da smo i najvredniji, da vredimo više od svih drugih i da upravo to treba da bude kvalitet našeg života, izdvoj se. Ja bih rekao, evo, malo crkvenim jezikom, možda jezikom teologije, jedna sotonska poruka, osami se na vrhu. Ta samoživost sa jedne strane nam pravi problem, sa druge strane je Bog tako okrenuo da ta samoživost nas neki puta mi pomogne da nađemo ono pravog sebe i da kao možda i raketa kada krene, ona više stupnjevita raketa, kada krene u kosmos, tako, potpadaju određeni delovi dok se ne uđe u orbitu, onako više raketa nije potrebna, tako i ta samoživost tog trenutka, znači, gurujući nas da nađemo ko smo mi, da nađemo svoju suštinu, što je možda jedna, ne kažem, dimenzija tog mog egoizma, da znam ko sam ja, moju vrednost da nađem, pravo usmeren egoizam, pravo usmerena samoživost me dovodi do prave poruke, zaista ko sam ja, da sam ja biće okrenuto drugima.
s onim stvarima što sam rekao na početku, upoznati sebe. I to u onom delfijskom proročanstvu se kaže tako, upoznaj sebe. Šta znači upoznati sebe? Upoznati sebe, na prvom mjestu spoznati svoju uslovljenost, što je jedna poruka iz razmišljanja, a jedna poruka nade. Zato što ako upoznaš sebe i vidiš da nisi sposoban ništa da uradiš, ono ti je uvek tu poruka nade da ima neko ko te stalno pomaže i stavio te u svet da bi ti pomogao da se nađeš. To je na prvom mjestu. A drugo, kraći put za prepoznavanje samoga sebe i za pomoć sebe je upravo priznavanje, jer mi smo veliki lažovi, priznavanje da smo samoživi. Problem današnjeg čovjeka, Homo economicus, je knjiga s tim naslovom, pa je preporučujem, neću reći koja je pisat, ne mogu se sjetiti sada, ali Homo economicus se zove, i rekao da je problem današnjih ljudi što traže sreću i šta god rade, traže da bi postigli sreću. A što si u tome? Da će se čini dobro, jer dobro ona dovodi do sreće, odnosno sreća postaje konstantna stvar. Jer čineći dobro, ti si konstantno srećan. Znači, sreća dolazi onog trenutka kad počneš činiš dobro. A tražeći sreću u drogi, u zavisnostima, u novcu, u uživanjima, u drugim ljudima, u uživanju, u svom samodrživosti, to je kratkotrajna sreća koja traje taman toliko koliko se zadovoljimo sa tim što smo postigli, a onda opet počinje nova požuda, novo traganje do nove sreće. Čineći dobro, konstantno imamo sreću i konstantno se ispunjavamo.